se voziti, bože dragi. Aj pa vidimo se. A, nisam se... Aj, dobro. Dobro, dobro. Ajde, čao. Tu isto rodniče meni. Hoće. Ovaj stigarko. Dobro, bike malo. Ali šta je ovom s nogama? Ko je više na snimku? Jes naravno. Ona samo, po dobro je ona je sa... Mislim, pomisla sam da mi je poznat. Kratke noge ona ima i ona je bila ono veća. Ali imaju facu. Brat, sestra. Hajde opet. Hajde opet. Hajde opet. Hajde opet. Molim se, skakući ko zeći. Ova liči na brt. Ovakav gore ima isti kod paviljona, ali isti. Ja. Isti od njega. O, tako. Tako. Vidite šta radi. Ovo je radio na onom klipu kad sam snimala. E, ovdje sam, da ne zaboravim šta. Ajmo još malo, ja. Hajde još malo, hajde. Odvešće njega, Renata. Hoće ako Bog da, hoće ako Bog da. Hajde, hajde. Pola se ubacuje više. Baš je maza, juj, srce moje, vidi što mu noge crti. Ti se grizes, grizu, deča. I to je sve, jel? I to je sve, jel? Šti u ratu.